Mi ćemo sada nastaviti dalje i u tom duhu pričamo o Češkom domu u Beogradu. Mi smo najavili ovu temu još na samom početku našeg jutarnjeg programa, a s tim u vezi naš gost jeste gospodin Milan First, potpredsjednik Udruženja Češka beseda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam. Mi smo pokušali da nađemo i neke slike o Češkom domu u Beogradu. Šta je ono što krasi taj dom i koliko je u stvari zainteresovanost naših građana i da saznaju nešto i o samoj arhitekturi, ali i naravno o programu koji se tamo prikazuje? Pa, dom sada krasi potpuno jedan novi izgled, pošto je dom potpunosti obnovljen, tako da i nova fasada ispoljni izgleda, boga mi i unutra. A što se tiče zainteresnosti građana, pa mogu da kažem da su mi se ovih dana, kako su mediji krenuli da najavljaju događaj, počeli da mi se javljaju ljudi, tako da verujem da će interesovanje biti veliko. Samo dok se malo mi naviknemo, uhodamo i dok u stvari krene neki konkretan kulturni sadržaj. Tako da nadam se da će se vratiti neka vremena ranija gde je Češki dom, naročito u posleratnom periodu, bio omiljeno mesto za izlaske i Beograđanima koji nisu bili poreklom Česi, jer su se tu održavali i balovi. Kažu da su jedini posleratni balovi bili baš u Češkom domu. Tako da se nadam da će se ta neka fina tradicija mesta na kome se susreću kulture Češke i Srbije, Čeha i Srba nastaviti sada, pošto ćemo sad imati odgovarajući uslovi. Kako su nekada izgledali ti balovi? Da li smo mi danas takvi ljudi da tu tradiciju možemo da održimo, možda da je u neku ruku napredimo, možda modernizujemo neke stvari, to nikada nije zgoreg, ali te neke suštinske, tradicionalne stvari ipak treba održati i trebalo bi da tome težimo. Pa ja mislim da su balovi jedna lepa anegdota, mislim možda će se održati neku posebnom prilikom, ali mislim da ćemo u današnje vreme imati neke malo drugačije sadržaje. Verujem da ćemo nastaviti sa onim što smo mi pokušavali u nekim skučenim uslovima u kojima smo bili da radimo, a to su projekcije filmova, čeških filmova koji su naravno interesantni i za opštu javnost, za Beograđane, časovi češkog jezika, časovi konverzacije, dobro, to su više za one koji znaju nešto češki, ali to mogu biti i Beograđani koji su, na primjer, živjeli u Pragu pa su se vratili da se malo podsete, da ne zaborave jezik. Naravno, radi naše Češko pozorište koje je osnovano pre nekoliko godina, tako da sad će imati super uslove, imamo super salu, binu, baš smo sinoć se dogovarali, pa nije problem, sad imate binu, mislim, 50 kvadrata je sasvim dovoljno za probu, a možete i celu salu ako vam treba. Tako da to, naravno imat ćemo mesto za biblioteku, odnosno verujem da ćemo ga sad imati, samo da se dogovorimo, organizujemo. I verujem da će tu biti neka multimedijalna teka. Da, nešto što upravo je to taj moment modernizacije koji smo pomenuli, ali balovi su ono što je zaista ostalo u sećanjima mnogih naših možda starijih sugrađana. Ja lično nikada nisam imala priliku da budem na nekom balu, tako da ukoliko bi se pojavio neki datum koji bi mogao da bude simboličan i da se zaista organizuje jedan bal kao što je to bilo nekada, a mi ćemo do tada naravno govoriti o svim onim novim projektima koje ste možda osmislili i planirali i ne bi bilo loše da nam to i možda predstavite. Svakako, kad budemo nešto tako znali, javit ćemo. Koliko vam je u stvari značajan sam poduhvat obnove doma, osim što pretpostavljamo da su naravno izmenjene i sve one dotrajale stvari koje su se možda tamo i našle, sama ta možda multimedijalna sala, odnosno video BIM i sve što ste imali prilike da novo dopremite i te kako će biti od koristi i radu samog doma, ali i naravno posetiocima. Tako je. Pa mislim, ovaj deo koji je predat Češkoj Republici u potpunosti je obnovljen bukvalno do cigle. Znači, instalacije i struja i voda i kanalizacija, vrata, mislim, drvenarija, sve je to zamenjeno. Tako da su ti uslovi sada, i podovi, tako da su ti uslovi sada zaista jako fini. Prosto to izgleda onako kada ulazite u novo objekat. Da. Zanimljivo je da je i Češki dom, ali i zgradu u kojoj se nalazi Češka ambasada u Beogradu, projektovao arhitekta koji je naravno upravo iz Praga. On se zove Alojz Mezera, ako sam u pravu. Da, nisam sigurna kako se to akcentuje, ali ono što je neko kulturno-istorijsko nasleđe zaista treba vrednovati. Evo, imali smo prilike i u toku današnjeg jutarnjeg programa, ali u toku čitavog jučerašnjeg dana da ispratimo naravno i susret predsjednika Vučića sa češkim predsjednikom Zemanom. Da li vi možda imate neki komentar na to kako je to proteklo s obzirom da su se oni zaista našli ispred zgrade Češkog doma?
Da, ne, oni su se našli u zgrade, mi smo imali razgovor sa njima. Mi kao češki ovde zemljaci, odnosno pripadnici dijaspore, smo imali stotinak ljudi je prisustvovalo tom svečanom otvaranju i posle toga smo imali mogućnost i da postavimo neka pitanja predsjednicima jednom i drugom, tako da to je bilo jedan vrlo prijatan događaj. Oni su se onako potpuno u jednoj prijateljskoj, rekao bih, i opuštenoj atmosferi obratili nama, tako da ja od juče imam baš onako jedne fine uspomene. To je prosto jedna kulminacija našeg dugogodišnjeg truda da se taj dom vrati u ruke češke zajednice. Evo i drago nam je zbog toga. Imali smo priliku da čujemo i izjave u drugačijim kontekstima i predsjednika Vučića i predsjednika Zemana, ali ono što je nekako našoj javnosti najviše ostalo upečatljivo jeste da je predsjednik Vučić rekao Zeman je bio uz nas kada su to samo hrabri smeli, što znači da je on zaista pravi prijatelj Srbije. Pa, meni kao pripadniku češke zajednice je naravno drago da su ti odnosi tako dobri. To je uvek pozitivno za pripadnike zajednice i to je, da kažem, u elementarnom interesu, odnosno u esencijalnom interesu nacionalne zajednice da ti odnosi budu što bolje. I u tom smislu smo se mi kao druženje uvek trudili da damo neki svoj mali, koliko može da bude doprinos tim odnosima, tako da ovaka saradnja i ovako topli odnosi su nama zaista nešto što je fenomenalno. Evo, neke informacije govore o tome da je kamen temeljac za Češki dom postavljen 1926. godine, a evo upravo juče je nova zgrada obnovljena i otvorena, naravno, za posetioci i za javnost. Tim povodom, koliko je nama poznato, vi ste organizovali i pripremili dve izložbe, srpsku i češku. Jeste, jeste. Ovo otvaranje sada ponovno nije pogodilo stogodišnjicu, ali bilo bi šteta da čekamo još par godina. Da, naravno. Ali bile su dve izložbe, jeste jedno je, da kažem, pod navodnicima češka, jedno je srpska. Ova češka izložba je u stvari izložba o vojnoj saradnji Čeha i Srba, Češke i Srbije. A ova, da kažem, srpska pod navodnicima izložba je izložba upravo o istoriji doma, odnosno tu je nekoliko, mislim, desetak panela gde su prikazane i slike, a i tekstualno je opisano kako je on izgledao ranije, čemu je služio, kako je izgledao tokom rekonstrukcije i na kraju kako je izgledao sada. Mislim da bi zaista bilo od koristi, s obzirom da mi nemamo više vremena za razgovor, što možda nije toliko loše ukoliko se neko od naših reportera možda nađe u Češkom domu, kako bi sve to o čemu smo mi sada pričali moglo i vizuelno da bude predstavljeno našim gledalcima. Evo, naša mačka je upravo stigla, što znači da ću vam se ja upravo zahvaliti što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.